ljudi, danas ću snimati očekivanja vs realnost pas. Dakle, ja nemam psa, ali ću vam pokazivati, znam sve to kako je. I pokazivat ću vam na igračkici. Nije baš igračkici. Evo vidite na ovoj plišanoj. Pokazivat ću vam na njoj. Idemo na klip. Ako još niste, subscribe se na moj kanal. Tako da i vi možete da pratite moje sljedeće videe. Ali naravno ne možete ih pratiti dok ne uključite zvonce. Realnost. Sedi psiću. Sedi psiću. Seo je. Realnost. Sedi. Sedi. Ne želi da sedne. Sedi. Sedi psiću. Ne želi da sedne. Sedi. Sedi. Hvatanje stvari. Očekivanja. Vidi psiću. Hajde ufati ovu papuću. Av. Dobar psiću. Realnost. Pogledaj pesek. Hajde ufati ovu papuću. Hajde, idi po nju. Čekaj, ponovo ću psiću. Ovaj put moraš da odeš po nju. Hajde, idi po nju. Idi psiću. Av. Hajde, idi po nju. Hrana. Očekivanje. Psiću, vreme za hranu, požuri se. Av. Smiri se, evo ti hrana. Realno. Psiću, ajde dođi, vreme je za hranu. Gde si? Dođi pesek, pa gde si? Opa, tu si, pa ne želim te nositi. Trebaš naučiti sam da dođeš kada je hrana. Evo, jedi. Pa gde ćeš? I za kraj kad mu kažete siđi sa kauča. Očekivanja. Siđi sa kauča, pesek. Sišao je. Realnost. Siđi sa kauča, ne smiješ biti gore. Av. A siđi sa kauča. Ojoj, moram te sama snijeti. Ma daj. Ajde. Lepo će ti biti udobno dole. Nemoj više da se penješ. To bi bilo to, ljudi, od ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte i subscribe se na moj kanal. A ako vi imate psa i događaju vam se ovakve stvari, realnost, osim ako ste ga naučili da vas sluša, ako vam se događa ovakva realnost, onda obavezno lupite like. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!